Nenad Zramčevski iz Niša, 22 godine, ima ponos, i to ponos deki i baki. Tako je, baš tako. Eto, a tako se zove i pesma koju peva Ivan Kurtić. Ona domak tebe prilazi, dah mi se zavedio, i da te u oči gledam sada, tako si mi daleko. Tu na domak sreće zastajem, srce ne odkucava, da li stari ključ još tvoja vrata može da odključava. Nisam ja bez tebe ja, a više celi, a ponos još mi ne da, jer jači je od svega i samo ova suza mi izdaje što pada zbog tebe. Samo korak još nas deli da ljubav zaceli, a ponos još mi ne da, jer jači je od svega, pa pet glasova posle prve pesme ima vaš unuk. Sa aroma da je orokelena. Opasan. Opasno peva. Opasan. Diveke. Je suza? Boga mi oče. Deka najponosi, je ga to deka učio da peva? Pa ja sam talenat prvo. Evo zore, evo zore, Bogu da se pomogim. Evo zore, evo zore, ej, Đurđev dan je. Evo osmica! Šest i dva osam! Hvala ovom momku! Još jedna osmica večeras, svaka čast. Hvala puno. Na ovome što si izveo, slobodno možeš da nam se predstaviš, otkri nam odakle si. Ja sam Nejaz Ramčevski, dolazim iz Niša, imam 22 godine. I dugo ti je trebalo da smogneš snage da dođeš ovde kod nas na scenu? Ili si sada sazreo? Šta je tačan odgovor? A ne znam nije. Skupio sam hrabrosti. Hrabrosti. Da postoji zlatno dugme. Čekaj, polako, polako. Odmah u finale. Samo pitam nešto ovoga.
Nekija, neki, je li tako? Bio si u Nišu na audiciji, jesi bio ranije na audicijima? Jesam jednom. Koje godine? Možda 2017. 18. Bio si klinac, da. Bio si mlad. Dobro, ajmo u backstage, tu su ti tata i mama, 100%. Ne, moj Saša. Dede i papa! Moj Saša! Moj Saša! Moj Saša! Malo sutra, Sašo, ovde su dede i baka. Malo sutra, Sašo, možda i... Moj! Moj Popoviću! Izvinjavam se, poješće me Čohano i gotovo, to je kraj. Čohano ima da te pojede... Dobro, deda, ali meni je mali mi je ekran, pa ne mogu tačno da razaznam da vidim ovde na ovom monitoru pored mene, da. Ali ja sam onda babu gledao, baku gledao stalno, da. Kako ona peva s njim i kako preživljava. Moram da ga pratim u korak. Jel peva neko od vas dvoje? Pa primjer, evo, ja sam talenat. Talenat, ne, Sašo, šalim se malo. Ne, on je takav talenat da sam sebi muzički obdaren. Pa je neko muzički obdaren u vašoj familiji? Pa dobro, moj sin je svirao ranije po svadbe, razumeš, a on je bio tad mali, razumeš. A ma eto, to neka žita. A šta ste rekli, koliko će glasova imati? Pa ti znaš koliko. Koliko? Pa jesam ti rekao. Koliko? Pa jesam rekao sam. Kraljena. Šta je rekao Vujo? Pa kaže osmicu, slušaj ga sad ovde, ovaj čekaj, triler. Ne. Kako ste rekli? Pa evo i kamermani su slušali, ne lažem. Evo kamermani čuli. A kako ste rekli pa za triler? Pa ne znam, i trileri, i sve ima, i čistili. I ste rekli i Bosanac mora glasati. I Bosanac kaže mora glasati. Jel glasao? Jeste. Jel on retki slučaj da glasa za nepevači? On je sad prvi ili drugi put glasao u celoj emisiji. Jeste, da. Bravo. Dobro, vidjeli smo babu i dedu. Neki imaš osam... Vidi, Bosanac dao da. Bosanac... Čovek lepo kaže i Bosanac. Da, kako da, priča da, istinu. Da. Fantastično, da. Ne čujem te. Čovek je lepo rekao deda ovog momka. Dobre. Ja glasam za dobre pevače. Aha, dobro. A Crveni krst služi da bi se pomogli lošiji. Dobro. Nejaz neki Ramčevski... Iz Niša si, jel' tako? Da. E, pa kad si iz Niša, baš vidim koga ćeš da izabereš, ajde. Na rođenje. Nemoj da lobiraš. Pa bliže su mu realno ove ovam. Ove. Ali srcu ova. Ali krv nije voda. Ali krv nije voda, da. Ovo da postoji zlatno dugme direktno u finale sa ovakvom interpretacijom. To smo rekli da više ne favorizujemo. Stvarno je odlično. Jesmo li rekli da više tako ne favorizujemo pevača? Pazi koga bi. Nije, on je skroman dečko, nema problema. Pazi, iz Niša si, pa... Jao, ima Nišlije da te... Riški Mirković. Yes! E, ovaj je ubo! Kako treba? Pa hoće čovek... Vidi, čovek hoće dođe do finala. Pa Niš je, bravo! Bravo! Bravo, dečko! Vratite me nazad u backstage. Izvinjam se, Sanja. Vratite me nazad. Vratili smo te. Dajte nazad backstage. Vratili smo se, evo tu smo. Da čujem šta kaže deda na ovo što je izabrao Viki Miljković. Pa pazi, Sašo, ti znaš da svaku žicu tera na svoju žicu. To je južni kraj, Viki je naša i to je to. Tako je. On ne može da bira drugu, samo Viki. Jer Viki je naša. A čija sam ja? A vaši su... A ja čija sam? A čekajte ovako. Jesam li ja iz Novog Sada? I ti si naš. Vi ste iz Žitorađe, a malo ste dalje, jer niste baš iz Niša. Sa sela. To je Žitorađe, jedno malo selo koji... Šta je? Se zove... Pa selo Žitorađe je selo. Jeste. A Niš je Niš. Deda, samo da vam kažem. Niš je Niš. Niš je centar. Šteta, centar, izvinjam. Niš je centar, a Žitorađe na karti ni ne vidi se. Celjanka, šta će? Vidi se. Ali ne, majke mi, ali Žitorađe na karti, malo, ne vidi. Da nema cecine noge, pa ne bi se ni video. Glas. Jao. Ali za Žitorađe nadaleko se čula pored cece. Daj taj panik da čujemo, molim te. Nema sada panika, osvita. Zbog cena. Nećemo da kvalim. Neki, dobro si izabrao Niš sa Nišom i to je to. Aj zdravo. Pozdrav za... Puno su imali. Zaista si bio sjajan, oni su to nagradili. Mi obožavamo kad se slože i neka tako bude. Dobar je ovaj, ali opasno.